uvek sam na strani žena. Život i služi da biste uživale u njemu. Ali ipak dobro se raspitajte ko su vaši budući partneri. Jer jedan trenutak užitka može vam naneti bol, ne samo vama, nego i vašim najbližima za ceo život. I ova priča je jedna od onih koje su nožem i vašom krvlju ispisali još jednu priču o nasilju nad ženama u Srbiji. Gledali ste u prošloj epizodi. Detektiv Braca je posetio gospodina Žikicu Vasića iz Smedereva, kome su 2018. godine u stravičnom požaru nastradale supruga Milena i ćerka Aleksandra. To je nezamisliva lepota. Da, baš je prelepa. Bila je anđeo. Od njeg samo smeh. Bila je mnogo pozitivna. Kasnije ćemo otkriti kakav se jezivi zločin odigrao neposredno pre požara. Sve je počelo izgradnjom nove kuće kada se prelepa Aleksandra zaljubila u građevinca Dalibora Simionovića. Ova devojka je bila veoma vezana za roditelje i veoma izbirljiva i činilo joj se da je konačno našla pravu osobu. Dobar dan. A izvinite mi, to snimate? A jer ovo uživo? Jer će zađem na internet? Međutim, niko od Vasića tada nije znao da ovaj šaljivi nasmejani mladić krije užasne tajne o svojoj pravoj ličnosti i da je bio u zatvoru. A ću budem na televiziji? Neću da budem, a ću budem poznat. Hoću, pa možda zađem na televizor. U trci oko majstora i građevinskih radova otac i majka nisu na vreme primetili da se njihova ćerka fatalno zaljubila. U decembru 2018. godine Aleksandra je otkrila da je u drugom stanju. A jeste pokušali da se preko prijatelja iz Radinca ili od nekog raspitate za njega i njegovu porodicu uopšte? To je suviše bila velika brzina. Znači, kratko vreme, znači, nisam ja ni očekivao da će to da bude. To već kad se odzvaničilo, tako reći, kog da pitam? Nemam kog da pitam. Od Daliborovog bliskog prijatelja AM saznao sam da je dotična osoba posećivala najpoznatije vračare koje se bave crnom magijom. Ne belom, nego crnom magijom. Njemu je veliki broj tih crnih gospodarica sudbine reklo da jedna vrlo bliska ženska osoba njegovoj voljenoj ženi, Aleksandri, pravi magiju da ga ona ostavi. Čak što više, jedna je rekla, ti si bio potreban samo do onog trenutka pravljenja deteta i kuće. I jednostavno, kao pelikan gumicom, brišu te iz svog života. Jer ti si za njih samo jedan običan seljak. A pošto si po njihovom shvatanju malo zaostao u mozgu, ti ne možeš da se uklopiš u njihovu gradsku priču. Što je naravno bila budalaština, jer Milena je bila divna, pobožna osoba i ona se nikada nije bavila magijom, niti je verovala u nju. Milena je bila pobožna žena i to se može vidjeti sa koliko ljubavi ona sprema svoju slavu Svetog Nikolu. To ne može žena koja se bavi crnom magijom. Ja sam slavio nekad, izbacim sve stvari napolje, još i dede, baba pokojni, jer baba imala 6 sestre, svi oni slave Petkovicu, što kažete. Da. Jedino ona slavi Svetog Nikolu. I onda svi se skupe kod nas. I onda sva 3 odolenja se izbaci stvari napolje zimsko vreme, dok deda nije prekinuo. A kaže, neće moji unuci da oduše i sad, isto i ja dok sam
Slavio sam, ali nije to rešenje. Ti izbacuješ na sneg, na kiši, kauči, nameštaj i dovoljno 5 puta tamo, vamo ti si ga već upropastio. Polomi se i ne kupuje se svake godine nameštaj. Zbog toga i dolazite na ideju da napravite prostoriju za slavlje. To mi je bila, znači, želja, jer, eto, proširila se familija, ćerke se udale, prijatelji, sve to i oni imaju svoju decu sutra, umnožava se, što kaže XX familija. Tako je, hvala Bogu, to tako i funkcioniše. Unuci, pa imam i pravunuci, pa... Jel prisustuje neko od njegovih na slavu? Sveti Nikola? Ne. Ne, niste zvali niko? Nisam niko, pa... Sve je to brzinski bilo, jel da? Ne znam samo, opet, ne znam kako je ovaj čovek našao mesto u srcima ovih divnih ljudi, Žikice i Milene. Prosto ne mogu da verujem, jer Žikica, kao iskućni domaćin, on za slavu neće kupiti ribu od nepoznatog alasa, a kamoli da u svoju kuću dovede budućeg zeta, a da nije proverio njegov pedigre. Ne znam šta se sa Žikicom desilo. Da li je prilikom tih poseta lokalnim gospođama iz zone sumraka Dalibor doneo neki eliksir moći koji je ove ljude prosto omamio i u njemu su videli sunce. A ovaj čovek je bio definitivno neinteligentna osoba, nepouzdana osoba i jednostavno narcisoidna. Ova osoba je bila nezrela za život. Aleksandra je trudna. Da li se to dešava pre Svetog Nikole ili posle Svetog Nikole? Pre Svetog Nikole. Pre Svetog Nikole. Pre Svetog Nikole, da. Sad sam se setio. Mi smo njega posle pozvali da mu kažemo radosnu vest. On je, kao što sam mi rekao, došao i sve to častio posle kući. Za slavu nisu njegovi bili. A je bio on, Dalibor? On je bio. Bio je, znači, on i bila mi ćerke, zet i unuci. Da, dobro, to je porodica, da, porodica. Ima tu, mislim, slike, ne znam šta tačno. A oni su slavili Sveti Aranđel, mi nismo hteli da idemo. A zvali su vas na Aranđelovdan? Pa, stvari, njegov otac je to slavio, nije on. Da, dobro, njegov otac, njegov otac, to je to. Nismo hteli da idemo iz razloga što još to nije bila čvrsta veza, prijateljstvo neko. Znate? Da. Čak nismo ni znali da je trudna. Kada je bio Aranđelovdan? Ja mislim... 21. novembar, da. A znači oni imaju isto mnogobrojnu familiju sa Kosova, iz Makedonije. To su velike familije, da. To su skupe, po 2-3 dana se slavi, mislim. Nismo bili niti oni kod nas, niti mi kod njih. Znači, slavi se Sveti Nikola, posle Svetog Nikole... Posle 2-3 dana... Kada ćerka odlazi tamo? Da, znači to je posle 3 dana, ajde, neka bude. Aleksandra je već tada u drugom stanju. U 2. ili 3. mesecu trudnoće. Ona je sva srećna, roditelji su to proslavili, okupljaju svoju najbližu familiju i na neki način to obeležavaju kao jedan vid veridbe. Nisu znali šta ih čeka. Nisu oni znali Dalibora. Nisu oni znali kakav to guja u nedrima. Dalibor. Ali znao njegov otac. I prilikom te proslave veridbe Daliborov otac kaže a malo je jedan od muke i popio. Kaže, Prio, kaže, kad bi ti znala kakav je moj sin. I oni to nešto nisu ni baš shvatili ozbiljno.
Čovjek kad malo popije, počne da priča. Neki put se malo izlane, kaže nešto što nije mislio. Međutim, Daliborov otac je Dalibora odlično znao. To je bilo njegovo dete. Ko će da ga zna ako neće otac rođeni? On je znao kakav je zlotvor. Dalibor. Neviđeni zlotvor. Žikica to nikom nije rekao, osim svojoj supruzi. Žena, kao i svaka majka, kaže da je to samo jedan vid ljubomore, da pokvari raspoloženje i sreću koja im je sudbinom dodeljena u vidu lepog Dalibora. A svaka majka želi da ima lepe unuke i da pored svoje lepe i voljene ćerke vidi lepog i stasitog zeta. A Dalibor jeste bio lep čovek. To stoji. Bilo je dobro, sve lepo, mislim, stvarno, dolazili su oni kod nas, čak su i spavali po jednu noć, po dve noći kod nas. Ali zvanično Aleksandra je kod njih. Kod njih. Čak i njegov sin dolazio tu, taj stariji, dete je normalno bilo tu, njegova mala. I sin taj njegov i ćerka. To su, sin recimo, osobito, to je mladić, 14-15 godina, obožavao je mog unuka, volao da dolazi, da se druži s njim, pošto mi je unuk karatist. On je sad i član reprezentacije Srbije. Svaka čast. I ovaj ga je obožavao, taj sin. Bio mu je uzor, normalno, sportista. Pa onda idnu u školsku, igraju košarku i šta ja znam. Ali dete je pod manu. Zašto? Verovatno zbog njegovog arogantnog ponašanja prema sinu, vremenom, ostale su psihičke posljedice na dete i koliko puta, posle smo ja i žena komentarisali, primjer sad, hoće nešto da kaže ocu. I sad on, tata, da ti pitam nešto. Po tome smo mi zaključili. Da ima neki strah. Da. Ajde on, ovo dete malo od godinu dana, to je živa istina. Koliko je to dete imalo strah i koliko se on iživljavao sa dete. Nama je to ćerka pričala. I to ću vam reći, da izvinete, dete se izjelo među noge, jer normalno mora higijena, mora da se to, žene znaju sa vlažnom maramicom, to se još gore iritira. Znači, dete mora da okupaš, da opereš, i dete se sve pojelo, mislim, crvenilo, dobilo, to boli i peče, svrab, i dete je non stop plakalo, kukalo. Šta je on radio? Vi ne možete zamisliti. On je dete, znači, od nepune godinu dana zatvorio u sobu, ugasi svetlo. Dete kuka, plače. Koliko je to bio monstrum? Jel vi verujete? Mislim, deluje stravično. Znači, to vam pričam iz prve ruke, jer moja ćerka... A to vam je govorila vaša ćerka? Ćerka je bila i prisutna tu. Ona nije znala pre šta se dešavalo. Ali vam nije tada nešto, neki crv sumnje ovako rekao, mislim, ovo treba prekinuti? Bilo je to druge situacije, ali hoću da kažem, znači... Jeste pomislili u tom trenutku monstruma treba prijaviti policiji za maltretiranje deteta ili... Nisam, jer posle je dete dolazile kod nas, mislim, sa njima. Donosili su ga, da. Da. I to dete nas je toliko zavolelo, ja ne mogu da, jer doživjelo je, što kaže, onu ljubav, onu, kako da vam... Osetilo je... Roditeljstvo, da. Sa mnom je i prohodala čak, kod mene. Sa mnom igra dete, ja joj pevam, ona igra radosna, vesela. Znači, nismo hteli da odbijemo dete, da ne kaže on, eto sad oni mrze moje dete.
u suštini mi smo takvi i vaspitani. Da. Mislim, eto, ja sam uzeo ženu sa dete, meni nije bilo To se sada hteo da vam kažem, problem, to vama sad nije što problem. i on imao decu, Da. deca nisu kriva. Važno da se njih dvoje složu, da bude sloga, ljubav, razumevanje među njima, a deca kod deca ne su živa i zdrava, što kaže. Čak je moja žena, pita ga, jesi ti vodio dete kod lekara? Kaže, vodila ga moja majka. Pa kako ga vodila, dete plače i dalje. Jednom prilikom su došli i ona ne bude lenja, odvede dete kod lekara, kod pedijatra. Doktorka pogledala sve, videla o čemu se radi, dala je neki daktanol, ja mislim, mas, kremu, šta je. A ono je plakalo zbog upale, jel da? Da, to je crveno, to koža se upalila, to normalno peče, srbi, Da. dete malo, ne može ni da priča. Šta je? Još nije ni progovorila. I nedelju dana je dete mazalo, ko rukom, nema plakanja, nema ništa, izlečila dete. Moja supruga, verujete? Verujem vam tako, zato je i osetilo dete i ljubava i da ga neko voli i da mu želi dobro. I ono je imalo psihičke traume. Kad nešto hoće da uzme, da uradi, on samo je pogleda, kaže, Klara, ne to. A ona ne sme ni da pogleda, nego skloni glavu i pokrije rukom. Tako mala, Tako mala, dete od, znači, godinu dana. ne, nije imala ni godinu dana. Imala strah od njega. Plašila se i sin i devojčica. Sin je već veliki dečko, Ali ima i strah. ova kao mala. A majka devojčice Klare, gde se ona nalazi u momentu? U tom momentu ona se nalazila u Kovinu, u Ludnici. Imala je psihičkih problema, jel da? Imala je psihičkih problema, a za to je kriv on. On je doterao do tog stepena. Mislite od maltretiranja? Da. On je najverovatnije maltretirao majku i pred devojčicom, a i dok je bila trudna, sigurno. Imam informaciju iz prve ruke, to je rodbina od te njegove žene mi je rekla šta je on radio sa njom. Sa majkom. Sa majkom od tog deteta. On je, mada su njegovi to sve znali, ali njegovi su pričali drugu priču. I majka, i braća, ali istina je drugačija. A šta je radio sa majkom? On je toliko nju maltretirao da se iživljavao s njom, golu je izbacivao na mraz, na sneg. Pa mu to nije bilo dovoljno, nego je uzeo crevo i polivao je sa hladnom vodom. Koliko je to bio monstrum, koliko je to bio psihopata i danas, sutra, preko sutra danima, osoba mora da skrene. Da, to su najverovatnije reakcije ove devojčice. To je jedan vid kada pokriva lice. Mučenja i iživljavanja. A još šta je sve radio, to ne bi žena znala. Znate, lekari su ustanovili, naučnici, da dete dok je u stomaku, kada se maltretira majka ili kada se dešava nešto neprijatno oko majke, ono mahinalno u stomaku pokriva lice. Znači, to je najverovatnije dok je on polivao vodom, dete je imalo traume i dok je bilo u stomaku. I sa traumima je nastavljeno posle dok je bilo... Koliko je stepeni, pa čovjek da se skine god, izvinete, pa da izađe napolje, pa ima da se smrzne. A kamo li ti na -10 izbaciš neku osobu, golu, na snegu, na mrazu, i još da je poliješ sa hladnom vodom, sa crevom. A vraćamo se sada ponovo u Rikverc, dolazimo do stanice koja se zove Sudbina. Hteo bi da vas samo pitam za mišljenje, a ja ga već imam i stalno govorim u tu metu, u taj target pucam, a to se zove komšiluk. Da li je neko iz komšiluka znao da se dešava maltretiranje ove žene i iživljavanje? Mislite njegovog komšiluka? Tako je, tako je. Pa znali su, ali ja nikog nisam poznavao. Šta mislite, da je neko
od komšiluka prijavio njega za maltretiranje u porodici i da je on bio tamo gde mu je i mesto, u zatvoru ili u ludnici, da li biste bili vi sada u ovoj situaciji? Pa ne bi. Poruka i za komšiluk. Nemojte samo da se naslađujete tuđim mukama, nego odreagujte. I vraćamo se na onu priču. Saradnja sa organima bezbednosti. Jeste, to je na prvo mesto, znači... Sve što se prijavi, vidi u komšiluku, spasava nečiji život, ako to na vreme odreagujete i kažete policiji. Istina je, sprečava se, znači, i zločini i sve... Ćutanjem, znači, nečinjenjem ubijate nekog. Vi ste ne direktni, nego indirektni saučesnici u jednom zločinu. Prećutni. Znači, nekad je nečinjenje opasnija stvar od činjenja, jer možda počinilac nije svestan svoje radnje. Pa evo, ta osoba se i dalje leči, i dalje je psihički poremećena. Ta supruga bivša. Ona je dobila posledice od supruga, ali da je suprug smešten bio u jednu takvu ustanovu ili možda u zatvor, i ta osoba bi bila možda napolju zdrava, a vaša ćerka živa. Pa ovi iz ustanove gde je bila smeštena, verovatno su imali razgovor sa njom i ona to ispričala, oni su ga prijavili za nasilje u porodici. I on je bio na ispitivanje i sve to, ali to se završilo kako se završilo, nije osuđen, nije ništa. To smo baš bili na tom rođendanskoj proslavi i sad su pričali za tu osobu, tu Snaju. Kaže, odjednom, kaže, izašla na ulicu i pravi neke grimase ili tako nešto da se ponaša, da vrišti. Za bivšu suprugu. Da. Znači, čista mira. Znači, nisu... Krili su dešavanje. Da, krili su pravu situaciju i događaje što je prethodilo da do toga dođe. Znači, i oni su... Dobro, ja i njih razumem. Prvo, oni nisu ni smeli i da su hteli da kažu nisu smeli od njega. Njih ne krivim komšiluk. Pa čak možda i oni nisu smeli. Pa postoje i tajne dojave, ima metoda kako se to prijavi. Ali u suštini dolazimo do zaključka da... A kad ste upoznali prijatelje, majku i prijatelje? Ja sam je lično upoznao 17. januara, kad je on slavio ćerkicin rođendan. Žena je išla ranije pre toga, par puta, da bi pomogla ćerki oko sređivanja kuće, stana, jer to je kuća bila zapuštena. Vaša ćerka je u tom periodu kod njega, znači? Bila kod njega, da, posle slave. Kad je otišla, pacovi ulazili, miševi kroz prozor. On čak nije imao prozor na vratima, na kuhinji. Vrata na kuhinji nije imao. Znate, ćerka kaže, Bože, kaže, što ne staviš prozor, kaže, ulaze nam, kuhinja ima ovamo jedno odelenje da se loži, posle ovamo kuhinja, tu su sudovi, tanjiri i sve to, što ne staviš prozor, on stavio najlon. Čak vrata nije stavio, posle je stavio i vrata na kuhinji. Skroz zapuštena kuće, braća su mu sređena, znači nema šta, oni imaju kuću na 3 sprata, svaki brat ima poseban sprat. Stariji brat mu ima firmu za popločavanje dvorišta, ove kamene kocke, bekamet. Radi kao preduzimač, jel da? Ima svoju firmu. Firmu, to. Ovaj mlađi je isto situiran, sređen, nema šta. Domaćini ljudi, jel da? Domaćini ljudi, otac isto, majka. Ali on je bio proleter, što se kaže, vagabunda. I žena je dolazila par puta tamo da sredi kuću, i tako je dolazila i prija, tako na pola sata popiju kafu. I tad mi je žena ispričala za priju da ocenila je da nije adekvatna osoba
baš... A znači on ne živi u istoj kući sa majkom? Svaki brat živi posebno. A majka ne živi s tim, živi u drugoj kući? Isto, ona je sa mužem. Svi su odeljeni. Mislite da nije bio u dobrim odnosima sa roditeljima? Pa bio je, ali nije to nešto preterano. Baš zbog njegovog života. Sa ocem se stalno prepirao, svađao, što se desilo i slučaj i kod mene kući i dok je radio. Stalno se svađao sa njim i to ću vam poslije ispričam šta je sve radio sa ocem. A ja sam majku, znači, upoznao na toj proslavi i tu braću njegovu. Mislim, ne mogu da grešim dušu. Da. Stvarno su bili ispoštovali nas, nemam reči. Ja sad ne mogu da kažem nešto loše ili šta ja znam. Mislim, imam svoju decu, svoju unuci, ima Boga. Ne mogu ništa tad da kažem da je nešto loše bilo ili šta ja znam. Naravno, naravno. Supruga je, 3 dana je bila pre rođendana, baš da pomogne oko spremanju rođendana, tih čorbi, šta ja znam, ovo... Sve šta treba. Sve šta treba. Od, znači, mezetluka do torte i tako dalje. I tako. I dok je bila ta 2-3 dana tamo, desio se jedan slučaj da je žena primetila kakav je on. Pošto je dete malo, pelene se stalno peru, mora da se suši, imali su sušilicu pored šporeta i on je kačio taj veš na sušilici i palo mu je dole. Čarapica ili sad benka, ne znam tačno šta. I ćerka mu rekla, bre, kaže, da mu ne pomenem ime, tebi stalno padaju stvari kad prostiraš. On se naljutio, uhvatio onu sušilicu i onaj veš i sve pobacao dole. Preturio. Znači, nije dozvoljavao da mu se suprostavi neko ili... I žena je tad videla i čak mu je rekla, kaže, Dalibor, to što radiš, kaže, nije u redu. Prvo sekiraš, kaže, ženu, znaš da ti je žena trudna. On je ćutao. I bile su još par situacije da je žena uvidela zapravo kakav je on i šta je on. I to mi je ispričala. Drugi slučaj je bio, bili su kod nas, pošto je dete povraćalo, bila i bolesna i imali su tamo u sobu svoju. I sad, šta je bilo, teo da je poljubi. To mi je on rekao, posle. Ali žena nije videla to, nego čula iz ove sobe, kad je on posle, valjda on je teo da je poljubi, a ona okrenula glavu. Jer bilo je teško. Ona je povraćala 5-6 puta danju, 5-6 puta noću. To je pun lavor. A teško je podnosila trudnoću. I sad ti da poljubiš nekoga, nije mu, duša mu dođe do nosa. Šta je on rekao tad njoj? A, kaže, isteraću ti ja te bubice iz glave. To je već druga situacija, gde je žena videla. I još jedna je bila, zaboravio sam koja, i jutro je bilo, pijem kafu i žena meni priđe da ne čuje oni. Kaže, neće oni, kaže, dugo da budu. Rekao, što, šta je bilo? Nije teo da... On sad dalje čuo, kad mi je žena rekla da on nije i poslije je došao, on, dobro jutro, čale, ono, ovo. I vjerojatno da je čuo šta mi je žena rekla. Pa kaže, ja sam teo da je poljubim, ona okrenula glavu. Posle mu ja kažem, pa nije ona okrenula glavu što te ne voli ili vidiš da dete bolesno, vidiš da povraća, vidiš da se duša na nos će da izađe. Znači, to se sve dešava kod vas u kući, on je tu sa svojom ćerkicom. Dolazio, kažem, povremeno, po 2-3 puta, neki put i po nedelju dana su kod nas. Jer tu radi, kod mene recimo, i sad dan ide kući, prespava tu, znate, koliko puta.
je to bilo, bezbroj puta. A izvinite što sada moram da vas prekinem, kažete on tu radi, znači on i dalje radi na izvođenje radova kuće u kojoj treba da živi sa Aleksandrom, je li tako? Pa... Odnosno vaše porodične kuće. Nisam ja mislio odmah da pravim to zbog njega, znači ja sam to zbog sebe, zbog svoje porodice, ali kad je već situacija promenjena, a i on je pričao sam. Jel vi njemu i dalje plaćate dnevnice? Njemu plaća preduzimač. Znači, vi ste pogodili sa preduzimačem i on... Da, nemam ja s tim ništa. Njemu je, znači, zidanje te kuće radno mesto. Radno mesto. Za koju prima platu. Da, i kažem, bezbroj puta je tu spavao, noćio. Znači, i kažem, žena je tu već primetila da s njim to ne ide svojim tokom. Nije kako treba. U psihologiji je poznat fenomen dece koja se previše vežu za svoje roditelje. Njima je teško da pronađu odgovarajućeg bračnog druga i da se odvoje od roditelja. Iako je Aleksandra Vasić od kraja decembra 2018. godine živela u Daliborovoj kući, oni su često dolazili kod njenih roditelja. Aleksandra je želela da se preseli u novu kuću čim bude bila završena. Posle smo mi planirali da, i on je to sam pričao, tu kuću taj sprat da ostavi sinu, a on da pređe kod nas da živi. Što smo se mi složili. Čak imao sam velike planove. Pošto se razume, mislim, u te građevinske poslove, i što da radi za 20-30 evra dnevnicu kad možda bude svoj gazda. Hteo sam da mu kupim te vibro mašine, u koje se prave te kalupi, te kocke. Pošto njegov brat ima firmu. On radio je kod brata, ali se posvađali. Hteo da mu zgazi sina sa viljuškarom. Išao je u rikverc, dete bilo malo, on nije vidio dete. Da nije vrisnula majka od tog deteta, on bi zgazio dete. Hvala Bogu da je videla. I od tada su odnosi zahladnili i čak možda se pomiruju i sa ovim drugim bratom i sa jednim i sa drugim kad je bilo ta proslava rođendan. Ali to mi je lično pričao taj ubica, da je teo da zagazi dete od svog brata. Išao u rikverc, to sve može se proveriti. A dobro, to najverovatnije nenamerno. Nije, normalno, pa kao što se i desilo sad pre nedelju dana u Kličevcu, od Požarevca. Da, Kličevac. Išao u rikverc, zgazio dete od 4,5 godine. To su nesrećni slučajevi, to se dešava, da. To nema već veze sa njegovom osobinom nasilništva. To svima može se desiti. Da. Znači, nebitno, ali odnosi su bili zahladnili i da se vratim tim planovima, teo sam da mu kupim tu vibru mašinu, ja mislim da je oko 2-3 hiljade evra. Koštala, koliko mi je on rekao, ne znam sad tačno, da ima svoj posao, svoju firmu, što da radi za 20-30 evra, kad danas možda uzme, primjer, popločeš neko dvorište, za 2 dana ti uzmeš 500 evra. Primjer. Da bude svoj gazda. Da bude svoj gazda. Znači, ja sam sve mislio lepo. Čak sam mu i rekao, opet da mu ne pomenem ime, te pare što zarađuješ, odvoji na stranu. Zašto? Mora da se kupi sredstva za rad, kamion, buldožer, onaj mali, znači, proširuješ posao. Znači, meni tvoje pare ne trebaju, živjet ćemo od mojih para, a ti tvoje pare stavljaj na gomilu, jer što ručno da se vrši drenaža ili šta ja znam tamo, nivelacija terena, kad sad mašine završiš posao i veće pare uzmeš i pre uzmeš. Čak sam imao u planu da im otvorim i lokal. Pokazat ću vam tu mali lokal, pošto mi je lokacija blizu osnovne škole. Nema
50 metara, vidjet ćete. Teo sam da im otvorim, u stvari, ćerki, da tu radi jedna i druga ćerka, ili nebitno. A opet za njihovo dobro. Burek, pecivo, sokovi, dođu na odmor, deca, sendviči, razumete? Opet kapne neki dinar, znači sve sam to imao u planu. Sve za njihovo dobro. Zato je on mene i cenio i poštovao. I imao je ne strahopoštovanje, ali poštovanje. Osjetio je tu ljubav roditeljsku, koju nije imao možda od majke, od oca. Jer on mi se lično žalio. Rekao sam da su bili beda, sirotinja na Kosovu. Čak mi pričao da nije imao ćebe da se pokrije, nebitno to. Uvek mi se žalio da je bio zapostavljen u odnosu na ova dva brata. Znači, ja sam vidio slike lično na maturi. Pokazivao mi slike sa mature. U šorc, kratak šorc i neka majica. Kratak majica, da. I to čak i onaj šorc bio i, čini mi se, i pocepan malo, sad ne mogu da tvrdim, ali ti ideš na maturu u šorcu i u majici. Mislim, ipak to nije, to je bilo u osnovnoj školi ovdje, na kraju osnovne škole. Da, mala matura. Što kaže, ne ide ni kad ideš kod nekog u goste, pa da se tako obučeš, a kamoli na maturi. Znači, žalio se, a pokazivaju mi čak slike od njegovih braća, obučeni, kožne jakne, znači da je od malena bio zapostavljen. A imam informaciju i zašto je bio zapostavljen. To ću vam reći, pa makar me i tužili. Recite. To sve može i da se dokaže, da se proveri na institutu, znači ne pričam prazne priče. Doći ćemo do te teme. Vidite već da tu nešto ne štima. Hteli ste da mu pomognete, dobijate informaciju od supruge da to ne ide baš u smeru koji ste vi onako priželjkivali, kao otac naravno. I ćerka dolazi kod vas jer se prehladila, kako? Šta je bilo? Šta je prethodilo tome? S obzirom da je bila trudna. A kod njega, baš zbog te promene temperature. Ti si u odelenju gde je toplo, gde gori vatra, lepo toplo, odeš u kuhinju gde je hladno, znači nemaš prozor, tamo ovamo šetaš, normalno da će da dođe do naziva, do prehlade. Naravno. Bilo koja osoba to. Još ovde sediš gola, sa golim rukavima u majici, ideš u kuhinju, nema to. Postavlja se pitanje za razmišljanje. Zašto se Aleksandra vratila svojoj kući? Kad je otišla kod svog verenika. Šta se to desilo? Pa da se ona predomisli i da se vrati svojoj kući. A vratila se kući plačući. Da li ona tamo nekoga srela? Da li ona s nekim tamo razgovarala? Da li su njoj nešto rekli? Da li su ju uvredili? O tome svi ćute. Tad je vladao taj virus, bio neki opaki virus, mislim, grip. Puno je bilo slučajeva, mislim. Vladala epidemija. Pošto su majke i ćerka čule stalno telefonom, supruga primetila, kaže, Sandra, ti kašlješ mnogo. Jer ona pričala na telefon i kašlje. Iritira je, da. Pa kaže, prehladila sam se, majka. Pa sine, kaže, dođi, kaže, ljubite majka, kaže, da te vodim kod lekara. Ne smeš, kaže, da kašlješ ili si trudna, utiče to i na dete. A i ne smeš da piješ bilo koje lekove, jer si trudnica. Mora lekar da da. Da. Pa dobro, kaže, ću da dođem, majka. I on je došao s posla i ona mu rekla da će da ide kod majke. On je čudo pravio.
kako ti bez mog znanja da ideš, da prestaneš, drao se na nju, iživljavao se i na kraj prilego, pa dobro, kaže, ići ćemo svi. I on je bio prehlađen, i ćerka, i čak i ta mala. I supruga je bila prehlađena, znači, svi temperaturu. Jedino ja što sam, mene samo u noge udaralo, ono, ovako ništa. Supruga je lečila 2-3 dana, možda i nedelju dana, sad ne mogu da se setim tačno. Lečila je svi, čajevi, lekovi, ono, ovo, 2-3 dana. Da, 2-3 dana. Šta se dešava? Njemu je palo na pamet, a već me pitao pre toga, kako sam ja napravio kuću, na pola kuće podrum, ovu polovinu sam zatrpao. Njemu palo na pamet da razbijemo beton od podruma, da otvori 2 vrata, da iskoristimo da dobijemo 2 odeljenja. Rekao, ja to neću da radim. Ja to da sam teo, ja bi odmah to uradio. Znači, on ovo predlaže da napravite novi raspored u planiranom... Da proširimo podrum, da bi dobili 2 odeljenja. To je već bio, znači, januar mesec. Krajem januara. Jer nisu više bili vremenski uslovi za nastavak radova, počeli mrazevi, zima. I on mi jednom prilikom to predložio, rekao, ne treba mi to, rekao, ja da sam teo, ja bih mogao odmah. Još čak, dok smo pola zatrpavali, komšiluk prolazi i kaže, Žikice, kaže, štete što si ovo zatrpao, kaže, mogo si, znam, rekao, ali džabe kad neće moja žena. Još preduzimač je bio tu, kaže, Žikice, nije problem, kaže, možemo mi da prekinemo, dodatno bi platio možda još 1000 evra. Ma rekao, ti meni sada platiš, tim rečima sam rekao, evo ovim putem ga pozdravljam. I on se zove isto kao ubica. Ti meni sada platiš 1000 evra, ja ne bi pristao. Jer još sam mu rekao, ti rekao tamo njemu normalan, pa je znaš koliko šuta je tu i koliko kamiona ubačeno. Di ću ja taj šut? Nemam veliki plac, veliko dvorište, nemam ni prevoz, sve je to, ćale, moja briga, ti s tim nemaš ništa. Ma, rekao, ne dolazi u obzir, gledam što pre da se prolepša vreme i da počnem da zidamo sprat, rekao, da žurim dok se dete ne porodi, da bi se uselili. On je u avgustu, Bože zdravlje, termin bio 28. 29. avgust. Prošlo 2-3 dana, njemu opet to navalio na mene. Čale, ajde bi, ono... Ma, rekao, jok, ne dolazi u obzir, rekao, opet ja njega odvraćam. Sad ova moja žena, šta joj bi, ja ne znam, došla je kod mene u sobu i nabila se. Ma, kaže, ma pusti, kaže, budalu, nek radi kad hoće. Sad znam šta smo pričali, znam šta je dogovor bio. Ja sam je samo nemo pogledao. Gleda mi 2-3 minuta, ne znam šta da kažem. Mislim, ali eto, sudbina, opet. Mislim se ja, pa dobro, rekao. Radi, kad hoćeš da radiš, radi. On je to jedva dočekao. Odmah uveče je otišao i ja sam bio sa njim kod nekog kolege, uzo Hilti, za sutra dan da počne da već, a temperaturu ima 38, 39. Pa to je već stvarno. Još mu ja nabavim i masku i zaštitno ono belo odelo, jer to je prašina, to je, mislim, ipak radiš ti sa... Bio je baš tvrdoglav. On je radio jedan dan, neki mali Hilti, šta to, nije mogo ništa, beton ovakav, vidjet ćete, to je 10 sprata sam mogao sad da zidam koliko je to urađeno,
armature i, mislim, sutra dan je otišao kod brata, uzeo veći Hilti. Radio je tu, radio 2 dana, radio. I još što je radio, još je motikom izvadio za 1-2 kubika šodera iz te rupe. Ali to je otvorio cela vrata, falilo je još možda 20 centima za cela vrata da sreće što još malo mogu izolaciju da mi pokvari. I treći dan ja dolazim s posla, u drugu smenu sam radio, vidim njega nema tu. Pitam ćerku gde je, opet da mu ne kažem ime, kaže imao je gušenje, ne može da diše, pa rekao je nosio masku ili nije. Pa gde je sad, kaže prima infuziju. Razmišljam da odem, sad šta ja mogu da mu pomognem kad prima infuziju, da sedim pored njega bez veze. Knjižica zdravstvena je bila kod ćerke u Tašu, ali on je zaboravio ili ne znam šta, otišao je u hitnu pomoć, da. Međutim, nije imao knjižicu i ljudi su mu rekli, ili su ga poznavali, ne znam ni ja sad, kaže, donesi, kaže, dugu knjižicu nečiju, on otidne u Radinac i uzeo od brata knjižicu. I pođe i njegova majka sa njim u taksi i bila je celo vreme dole s njim. Ja sam uzeo da večeram, nije prošlo ni 10-15 minuta. Vidim taksi ispred vrata, ispred dvorišta dolazi, izlazi on i njegova majka. Ja vidim sa balkona, reko prija. Žena i ćerka legli, ja ih probudim, reko ustani, reko, evo prija, reko dolazi sa, ustala žena, sve odmah, sve ćerka. Oni ušli unutra. Žena, u moju kuću, recimo, to je retko da neko dođe, a da ne pojede i da ne popije. To nema šanse, verujte. Pa bio to prosjek, bio to ne znam koji. Jer stvarno smo bili, mislim, evo, mnogi to znaju, i komšiluk, i rodbina, i žena odmah skuvala kafu, već uzela da prži tamo krmenadve, ovo. Kaže, on neće, kaže, da večeramo, kaže, samo će da popijemo kafu. Ćale, kaže, moram da idem da spavam kući u Radinac, jer ujutro moram da se javim kod svog lekara da mi da uput da snimam pluće. Dobro, rekao, da li? Nije problem, rekao. Vidim da mu loše i da stvarno 39,2 imao temperaturu. Ništa, otišao on, dete ostalo kod nas. Sve u redu, ujutro stali mi. Negde oko 11 sati zove on telefonom, ćerku. Ali je sad druga pesma, drugo ponašanje. I on pozove Aleksandru i kaže, ajde dođi da mi kuvaš. Mislim, to je transformacija ličnosti da ne možeš da nisi pametan. Sve u redu, sve lepo, sve bajno i odjednom promena. Zove on ćerku, ali nema više cile mile, nego pre ljubavi i tako te tepanje i šta ti ja znam. Sad, alo, kaže, ti misliš da dođeš, kaže, ili imaš ti kuću, da ti misliš da dođeš. Ja sam bolesan, nema koji da mi kuva supu, nema koji da mi kuva čaj, dere se ko manijak. Ćerka kaže, Bože, kaže, znaš da sam bolesna, čekaj dan, dva da ozdravim, pa će se vratimo, nisam sposobna na noge da sedim. Meni nema koji da kuva supu, meni nema koji da kuva čaj. Poče on tu s njom da se raspravlja, da luduje, da je nervira i ćerka uvati, prekinemo vezu. Zove on ponovo. Opet ista pesma, isto sve. Ja čujem
njegovu viku i kako galami još iz treće sobe. Oko manijak. Opet mu dete objašnjava lepim, fino, kulturno. Ma ne vredi se sa budalom ti da pričaš pametne stvari. I na kraj čujem ja, on se dere, viče, daj mi Ćaleta. Ćerka kaže, Ćale s tim nema ništa. Ma daj mi Ćaleta, čuješ što ti ja pričam. I dete mi donalo telefon. Rekao, šta je bilo? A on, ljudi, verujte mi, ko razjareni bik, sa prekidima u dahu i ono ne može da diše, ne može ni da priča. Čujem ja kako i... Čuješ ti? Tad mi nije rekao Ćale. Čuješ ti, Žile? Odmah da se mi poslo ženu u kući. Ako mi ne pošalje ženu kući, nemoj ja da dođem. Ako dođem, neće da bude dobro. Alo, rekao, jel ti to pretiš? On malo spusti loptu. Posle, pa znaš, Ćale, meni nema koji da kuva supu, nema koji da kuva čaj. Pa bre, rekao, dođi, rekao, tu sa nama kao što si bio. Normalno sve. Pa meni nema dete šta da jede, ovaj stariji. Pa dovedi, rekao, i njega. Budemo svi zajedno tu. Neće on da dođe. Pa nije problem. Ostavi mu pare, neka kupi neki sendvič, neki burek. Mislim, za dan, dva. Meni nema koji da kuva supu, meni nema koji da kuva čaj, ja sam bolesan. Pa bre, rekao, sad je 21. vek. Kupi kesicu, rekao, u prodavnicu, staviš vodu, provri, dobiješ supu. Ako nisi sposoban, imaš majku, imaš 2 snaje. Šok. Za jednog psihopatu bolesnika koji je navikao da jede domaću supu, da zakolje kokošku iz svog dvorišta, da je očerupa, da ubaci u lonac, prava domaća gusta kokošja supa i odgovor njegovog nesuđenog tasta, pa kupi kesicu, sipaj u toplu vodu, skuvaj supu sam, nije to toliko teško. Taj odgovor, ta supa iz kesice, to je kod njega proizvelo krc u glavi. Nepuni 10 minuta da ga taksijem dolazi. I opet sa ćerkom, počeo tu ćerku da maltretira, da se svađa, da opet mu dete lepim, finim tonom objašnjava. Sve ne vredi, ništa ne može s njim pametno da se priča. Naravno, tu su bili prisutni Aleksandrini roditelji. Oni su bili svedoci cele te priče, drame. I naravno, tu je bilo neko lutanje. Šta će se desiti? Tražili su najbolje rešenje. To je trajalo razgovor jedno pola sata, sigurno to rasprava. I na kraj žena pokojna, puknuo i film. Kaže, kad si tako brezobrazan, sad ja ne dam da se vrati. Šta će onda kaže na to? Ko da se ti pitaš. A žena, volala je, mislim, bila je zvrko žene, ona je u oči ti kaže, pa da li se... Sad da izvinete i gledaoci, šta ona njemu, pa kaže, na te njegove reči, da se ona ne pita. Pa kaže, nisi se ti raskrečio, nego ja sam se raskrečila. To je bila ta kap koja je prelila čašu gorčine, života i uništila sve njegove iluzije o ženama, o svemu. Znači, ili supa, ili krv. Neko mora glavom da plati. Nema supice iz kesice. Dalibor ne jede iz kesice. Kao vi, građani. To vi možete u Smederevu da jedete. U selu Radinac jede se supa sa rinflešom, sa fidom, domaćom, koju se razvija tu na stolu. Tu počeo on sa ženom da se svađa, da se raspravlja, ovo čak počeo da mi vređa ženu.
ja imam informaciju da si ti bila u ludnicu na odelenje. I onda ja mu kažem, pa dobro, rekao, dakle ti ta informacija? Ko ti je to rekao? Pa narod. Pa koji narod? Pa komšije. Pa koje komšije? Prvo rekao da je to istina, ja bi ti sad rekao da je to tačno. To nije ništa strašno. Ali nije rekao. Pa ko mi je rekao? Pa dušmani. Znači, počeo je tu da vređa ženu, da... S njom već, žena jednu reč, on dve, ona tri, već počela neelektrična atmosfera i ja sam mu skrenuo pažnju. Rekao, u mojoj kući ovako ne možeš da se mangupiraš i da se ponašaš. To možeš u kafanu i na ulicu. On malo spusti loptu, ali opet počelo tu sa ženom ovo. I na kraju mi mu spakujemo njegove stvari i od deteta stvari. Zvali taksi i ispratimo ga. A ćerka je trebala da ide na kontrolu, sad tačno ne mogu da kažem, da li 11. februara ili marta. Šta će on da kaže? Kad bude išla kod lekara, da me zove da idem ja sa njom. Žena kaže, po čemu bi ti išao sa njom? Prvo gde piše da si ti otac. Razumete? Pa ja ću da idem, kaže, da čekam ispred vrata. Misliš, ja idi ti gde hoćeš. Ispratimo ga mi. To sam posle čuo, tu u blizini mi su neki kumovi, dok je on ulazi u taksi. Ma kaže, mamu vam, sve ću vas pobijem i zapalim. To su bile njegove reči dok je pre nego što je ušao u taksi. Jer kum je mislio da smo se mi svađali s njim, da sam se ja svađao s njim. Rekao, ma ne, nisam, mi smo ga ispratili. Nego je on to, znači eto, to je to sad, dolazimo, piromani i tako to, njegov hobi, tako reći. I sad šta je bio problem? Problem je bio, trebao je da, jer ćerka nije ponela sve stvari tamo. Ona je imala stvari, evo sad i posle požara, dosta sam garderobe bacio, 16 džaka sam bacio. I to sve koja je firmirana garderoba i da vam ne pričam. A vidi se po slikama da je devojka imala ukusa za oblačenje. Nije tela da ponese sve stvari. Majka joj skrenula pažnju, kaže, Sandra, pa sine, što ne nosiš, kaže, tvoje stvari. Ponela samo jednu jaknu, neku gardnika puti nije ponela. Ponela se, čak ni zlato sve nije ponela. Ponela neki lančić i ne znam šta još ono. Neću, kaže, kevu da nosim. I sad, to što je odnela, trebao je da vrati. Pošto su se raskantali, prođe jedan dan, dva, nema da vrati. I jedan dan, dete vidim, plače. Rekao, šta je bilo, Sandra, što plačeš? Čale, on mene, kaže, pravi ludu, pravi me budalu, neće da mi vrati stvari. Laže me. Sine, rekao, nek ti zapali stvari, nek ti baci. Čale će ti kupi sve nove stvari. Nemoj da se sekiraš, nemoj da plačeš, molim te. To je jedno. Drugo, rekao, evo, rekao, sutra Čale radi u prvu, preko sutra radim u drugu. Kad budem radio u drugu smenu, Čale će da ode u SUP, uzet ću jednog milicionera i uzet ćemo stvari. Tako se dete i smirilo, malo. Staložilo se. I celo vreme je on njoj posle slao poruke, molio, preklinjao, slao slike kako plače. Da se vrati, molio je, preklinjao je. Da, kad je otišao, ja sam lično rekao, a i supruga. Sandra, budeš li se vratila kod njega, ti si mrtva za nas. Jer vidjeli smo, znači, kakav i šta je. Ona nas poslušala, znači... Znači, prihvatamo te sa detetom, ovde živit ćeš kod... Ovo ovako ne ide. Videla i ona, u suštini, ko je i kakav je. A ovo stalo, njegov dosije i prošlost, mi nismo znali. Jasno mi je. Piše ona s njim, dopisuje se. Kaže, da ozdravim dan, dva, pa ću da donesem.
prođe dan, dva. Opet ona njemu piše, opet u nju laže nešto tamo, namo. Za ti nedelju dana što nisu bili zajedno, on je zvao celu rodbinu moju. I u Beču. Svastike i ćerku, ovu ćerku ovde, unuku, ovamo iza Pančeva što je udata. I on njoj, i članovima njene šire porodice, ne samo njoj, piše SMS poruku: ne budeš li došla, pašće krv. Eto šta mi je uradila Milena, razvela me od žene, da Bog da je sunce ne ogrejalo i tako to, neke nebuloze. Čak je pretio, to je bila, ja mislim, nedelja. Subota, nedelja, ne znam. Zvao je moju unuku, uveče je to bilo, ja sam spreman, radio sam u 3. On je zvao pre toga unuku i prvo je pisao sa njom. Isto nešto, pretnje neko ovo, ona mu prekine. Poslije je zvao na kameru. Kaže, bit će krv do kolena. Skupit će se narod, kaže, bit će krv do kolena. Tim rečima. To je bio poslednji lucidni interval u njegovom životu. Posle toga pala mu je roletna i on je shvatio da su tašte neizbežni deo braka. Deo braka koji na neki način mora da se otkloni. Dalibor veruje da je uzrok svog zla njegova buduća tašta. Tipičan primjer neinteligentnog i zaostalog čoveka, koji je i pored svega bio sposoban da filmski iscenira likvidaciju svoje buduće supruge Aleksandre i svoje nesuđene tašte i nerođenog deteta u stomaku svoje supruge. Taj dan je žena, kad se to desilo, je trebala da ide imala je zakazani termin u 9:30 kod kardiologa, test opterećenja. I uveče baš smo mi pričali, sad se vraćam na drugu temu, ali nebitno, vratit ću se. Imala je nameru da ga, kad ide u grad, kod lekara, da se vrati u sub, da ga prijavi. Zbog tih reči i pretnji što je uputio. Šteta što nije. Pa, sudbina. Da ga je prijavila, već imaš, obeležen si dan pre toga. Ja sam bio kod ove starije ćerke u Vranovu, to je isto jedno 20 km od ovde, 15. Ćerka im izeti, imaju tamo plac neki. Sadio sam im živu ogradu i borići. Radili smo tamo, ja sam sadio to, dugačak plac, 12 ari. Negde uveče, pa bilo je oko 5-6 sati, zove on ćerku ovu moju, stariju. Tu je bila ćerka, zet i još jedan tu komšija. Ja sam od njih bio možda 5 metara udalje. Ali nisam čuo razgovor, šta pričaju. Posle mi ćerka rekla, ali nije mi odmah rekla. Da mi je odmah rekla, to bi druga pesma bila. Šta je pričao ćerki? Kaže, Milenu i Sandru treba ubiti i zapaliti. Kaže, Žile je mnogo dobar čovjek, a Milenu i Sandru treba ubiti i zapaliti. I pita ćerku, kad Žile sutra radi, kao ja, Žile ne znam. Sad nisam više Ćale, nego Žile. Ćerka, dobro. Pazite, ja ne krivim sad moju ćerku. Mislim, daleko od toga. Ko je pretpostavio da će on to da uradi. Mislim, pita ćerku, kaže, kad Žile sutra radi?
Pa kaže, radi u prvu smenu. A on šta će da kaže? Pa dobro, kad dođe on s posla, ja ću da donesem stvari. Te preostale, kad ja dođem s posla. Pod izgovorom da treba da vrati stvari, da ne bi bilo sumnjivo. Jer navodno još treba da dođe, ostala mu jakna i radne pantalone. I da uzme on svoje stvari. U podrum tu gde je to bušio i rušio. On proverava da li i kada Žikica radi. Da slučajno ne bude muške ruke da mu pruži bilo kakav otpor. Dolazi na ideju, ne zbog supe, ne zbog ovoga, ne zbog onoga, nego zbog straha od vremena koja nadolaze, zbog straha o odgovornosti, uzgoju dece i porodice. Ovaj čovek dolazi na suludu ideju da treba to sve da prekine na taj način što će sve da poubija. Bilo je razloga da ne spavaju kući. Spavali bi kod ćerke. Ili bi ja ostao kući, ne bi išao na posao. Ili bi ih poslao za Beč, da sam znao da... Razumete? Da. Ali njemu je olakšan posao, znači čista situacija, da izvrši to što je naumio. Ujutru, sudbina, sad ću vam reći, vrtimo se sve oko sudbine. To je čudo, mislim, to ne znam, kaže, nema ništa, ima. Uverio sam se, i to ću vam reći posle, i pošto sam ja obožavao da gledam parove, tu je jednu emisiju na Happy, i ona traje, dokle traje, do 2-3 sata. Ja gledam i sad, a ujutru u 5 sati ustajem da bi išao u prvu smenu, dok se spremiš, dok ona u 5:30 imaš autobus. Ja kako sam gledao te parove, zaboravim da navijem sat. Slušajte sad ovo, mislim, ovo je istinito, mislim, ovo je nevjerovatno, ali i normalno nisam čuo sat. Tog jutra, tog dana, to je duvala košava nezapamćeno. Vetar, oluja, jak. Sve se ugodilo na njegovu ruku. Ulice puste, nigde žive duše, deca nisu ušli u školu, bio neki rasput, ne znam ni ja šta je to bilo. Znači, katastrofa. Sve se ugodilo, sve je išlo na njegovu ruku. A jako česme, vidjet ćete i to, imam jedan deo od saksije plastična koje sam stavio da bi voda išla. Međutim, oluja kako je bila, izbacila tu saksiju, tu plastiku i ja čujem kroz san kako dubuje ta kanta, kofa, saksija, šta je, ne znam ni ja. I to me probudilo i rekao, neko će prođe kolima pa će da mi zgazi. Zato sam ja i ustao. Kad ja pogledam na sat, 5:50. Zadnji autobus, 5:50, gotovo. Ma, rekao, neću da idem na posao i ovako mi nije dobro. Jer taj virus, gripa, epidemija, osjećam noge mi sve malaksale i bolu. Javit ću, rekao, na poslu da mi nije dobro i da neću da dođem pa ću da odužim dan. Ljudi, verujte mi, mislim, evo ovoga mi krsta, konem se vernik sam. Čujem glas u desnom uhu. Ma idi. Možete vi da poverujete. To je istina živa. Da, verujem. Ma kaže, ma idi. Dalibor tog kobnog jutra, 8. februara, zove taksi. Dalibor sede u taksi, naoružan mesarskim nožem, a pošto je prethodno bio siguran, uverio se u to da Žikica Vasić nije kod kuće, jer bi ga on sprečio, on dolazi
sa namerom da raščisti sve te nejasnoće, sve te odnose i da se malo igra sa benzinom i šibicama. Kao što i naviku. I zovem ja taksi službu. Rekao, dobar dan, kad ste imali poziv iz ulice Jordana Jovanovića za Gogolju? Kaže, u 7 sati. Koji je broj vozila? Kaže, broj 39. Ja nađem tog vozača. Razgovaram s njim. Rekao, gde si bio ti u momentu kad si dobio poziv? Ja sam, kaže, već bio na Lipskoj rampi. Što skraćuje vreme njegovog dolaska. Da. Znači, Lipska rampa, a on je tu odmah, sad Tanja Savić, gde je ova pevačica. Pored nje se prođe, pa nema 100 metra, 200 od nje. Kaže, ja sam već bio na Lipskoj rampi. Još i on, kaže, u susret krenuo jedno 200 metra. Nije čekao kući da stigne taksi, što još opet skraćuje vreme dolaska. Dalibor odlazi do pumpe. Dalibor na pumpi kupuje sok od 2 litra i kaže prodavačici, ne treba mi sok, baci ga, treba mi samo flaša. I u tu flašu sipa benzin. Najmanja litraža koja može se kupi na pumpi je 2 litra. Znači, sok od 2 litra. Pa ima to i kamere. Da. Ja sam posle to sve ispričao policiji. Policija nije znala za to. Posle su proverili sve tačno. Da. I, znači, došao je sa namerom da uradi to što je uradio. To što je uradio je. Dalibor zatim sede u taksi i nastavlja vožnju do Gogoljeve ulice u gradu Smederevu. Vi ste u tom trenutku na poslu. Da. Ko vas obaveštava o događaju? Da se nešto desilo ili... Mi imamo doručak od 9:30, recimo, neko vreme. Ja sam otišao na doručak sa kolegama. Vraćam se sa doručka, to je bilo oko 10:30. Ulazim u pogon. I ja vidim iz daljine, rukovodioc trči i maši mi rukom. Maši i trči prema meni. Stigo. Odmah se kaže spremi, idi kući, eno čekate kola. Kući se desilo nešto strašno. Izgleda, kaže, da ti se zapalila kuća. Kad mi je to rekao... Mislim, to je šok. Ali ne mislite ništa da je stradao neko, mislite samo u tom trenutku... Nije mi niko rekao da... Da, znači u tom trenutku samo mislite da je požar... Otišao sam u kupatilo, presvukao sam se i sad onako izbezumljen. Rekao mi čovjek, čeka me pred pivo, a ja tražim kola ovamo, kod dispečera ili ovamo namo. Ništa mi vozač ne priča, ništa, niko. Krenuli smo. Nismo stigli ni do Krivine, do Radinca. Ja sam već bio svestan da je on to uradio. I dolazim kući. Kola me dovode. Ja vidim već tu narod, puno se skupilo, vidim vatrogasci, vidim policija. Familija, rodbina. Odmah sam znao šta je u pitanju. Prvo me slagali, ne znam šta mi je... Da su povređene ili tako nešto. Ma rekao, znao sam ja odmah kakvi to su. Pa rekao, hteo sam da uđem unutra, da vidim, policija mi nije dala, vatrogasci, radi se uviđaj. Njegova ćerka dolazi, onesvešćuje se. Posle nekog vremena se osvesti, vidi šta je, vidi gde je, seti se šta se desilo, ponovo se onesvesti. I tako nekoliko puta u toku dana. Strašna, emotivna tragedija. Znači, on je upao unutra, jer žena mi je rekla, ujutru će, kaže, da ustanem ranije, da operem kosu, da se sredim, pošto ide kod lekara. I tako je uradila. Ustala je, jer ja sam posle pogledao u šporetu, čak nije ni ubacila ugalj, nego samo je potpalu ubacila.
da bi kasnije ubacila drvo i... Znači, on je iznenadio, ušao je, vrata nisu bila zaključena, ko se nadao da će da dođe. Ovamo u sobi gde je bila ćerka, nisam vidio tragove nasilja, nisam vidio krv, nisam vidio ništa, nego to je on otišao kod nje, cile mile, počeo tu prvo ubeđivanje da je moli sve to i posle prebacili se ovamo, jer tu je žena počela i da viče, možda i da galami. Čim je on došao sa nožem od 30 cm, nije tu bilo cile mile, ubeđivanja. I u toj prepirki, toj svađi, znači njemu je pukao film, uradio što je uradio. Ćerka mi je ubodena u grudi, zapravo u srce. Uzeo sam od... Obdukcioni nalaz. Zaklana nožem. Rez je bio od uveta do uveta sa prednje strane i sa zadnje strane. Strašno. Znači, teo je maltene da je odseče glavu. Da. Jer ti ako zakolješ neku osobu, zakolješ se na vratu. Bukvalno je išao na... Da, odstranjivanje glave. Tako je. Koliko je to, znači... Monstrum. Monstrum. Ženu je ubao sa leve strane u plećku. Žena je bila mršava, mislim. Odmah je to u srce otišlo isto sa te strane. Probio je i pluća i 4-5 rebra, 4-5 rebra polomljeno, znači sve je to... Da. Ali nije odmah izdahnuo. Jer to sam primetio. Imala je, ne znam koliko mililitra, litra i po krvi. Ugušila je krv? Ne. I to, ali još nešto. Da bi se on osvetio njoj, njemu nije bilo cilj. Ja ulazim u njegovu psihu, u njegov profil i dan danas opet ne mogu sve da dokučim neke stvari, ali kažem 80-90% to što mislim, to je tačno. Onda je hteo da ih ubio bi ih i završio bi posao. Pobegao bi ili bi sebe ubio, nego je njemu bio cilj supruga moja, osveta. Ili je nju krivio za to sve. A već je pravio planovi. Meni je tu jedan kum rekao da je žena nađena na kauču gde sam ja spavao. On je nju izbao, sad ne znam, dok je ona čučnula da zapali vatru ili dok je iza leđa, s leđa ili... Ali žena nikako nije ležala na krevet kad je on došao, to nema šanse. Nego, pokazat ću vam posle i obdukcioni nalaz, on je nju bio, mučio, maltretirao. Tu je napravio rupu. Nijedan zub nije imala u ustima. Ajaj, Bože. Verujete? Užas. Prsti su joj sve bili polomljeni. Aj sad prsti može od požara, od... Mislim, ne znam ni ja sad. Da, nećemo sad. Nećemo, ali... Zbog vas, inače, to je šokantno. Ima, evo sad ću vam reći jednu situaciju. To nikome nisam ispričao, samo sam sestri. To dugo je prošlo vremena, pa sam ispričao. On je čak onako, znači, moje sumnja, ne tvrdim, ali ne mora bude 80%, bar neki procenat manje. Čak je i silovo onako povređen. Užas. Zašto? Jer vidio sam dokaz, sad ću vam reći, ja sam lično vidio, kondom
kako je izlazio napolje, pa je bio bačen, pokazat ću vam gde. Prvo, sad da izvinu gledalci i vi, ja nisam upotrebljavao. Niti je kuće neko donosilo, niti... Zato kažem, koji je to monstrum bio i ja nemam reči, ne znam, to još... Moguće da je uradio i to delo. To je jedno. Zašto zaključujem? Sad ću vam reći... Pazite samo na... Sad ću vam reći jer meni je lično kum rekao. I on je zajedno sa vatrogascima ušao prvi, u kom položaju je ona ostala. Na krevetu, noge i ruke u ovom položaju. To je odbrambeni položaj. Da. Razumete? Da, razumem vas. Zato zaključujem... Da. Čak da je možda i živu zapalio, još je davala znake života, polio i benzinom i zapalio. On nije odmah izvršio svoje ubistvo, nego, to je bila vika, to je bila galama, normalno, on je izašao napolje da bude siguran da li neko nije video, nije čuo i da se skloni od vatre. Čak je ulazio i u šupu gde ja držim alati, a ja sam te alate, to je baštenska ona lopata, grabulja i šta ja znam. Dan pre toga sam nosio kod ćerke na placu, sadio sam to što sam sadio i nisam ni oprao od blata, jer imao sam posao da završim i sutra dan. Onako sam stavio u šupu, pune blata. Međutim, mene inspektor pita, kaže, gde ti držiš alate? Pa rekao, u šupu. Što? Ništa, kaže, pita onako. Posle, kad sam ja dobio dozvolu da uđem unutra, ja vidim taj alat, te grabulje, 4-5 te alatke, na zamrzivaču u kujni. Mislim, moja žena, ja to da sam uradio, ona bi mi oči iskopala. Za čistoću, znači, i ne znam, ne mogu da vam, bolesna je bila. Još ja da stavim alati puni blata na heklanu, ono, kako se zove, zamrzivač kako je bio i... Milje ili kako već. Milje ili, da. Nema šanse. Što znači da je on ulazio, čak se možda i sakrio u šupu. Prvo sam mislio da se sklonio u sobu, što je, ali njega bi ugušio dim. Znači da nije. Nego je ipak bio napolju, sklonio se ili bio u dvorište ili... I prvo i da su ga videli neko, oni su znali da je on moj zet. Znači, ne bi niko ništa reagovao, ali... Ne bi bilo sumnjivo. Ne bi bilo sumnjivo, nego je on čisto da bude siguran da neko nije čuo tu viku, tu galamu i tu svađu koja je prethodila tom događaju. A ja znam, to je bilo vrlikanje i vriskanje. Gledali jedna drugu smrt pred oči. Sačekuje. I tek sad, kad je narod možda počeo i da se skuplja ili kad je čuo sirene vatrogasaca ili sad ja ne znam šta kako, ili da kad se požar malo, ne znam, malo utihnuo ili šta ja znam, on je tad ušao unutra i rasporio sam sebi stomak. Nož ulazi sa leve strane stomaka, zabija se skroz do kičme, tu se oslanja o kičmeni stub i onda se prevlačenjem na desno cveku arterije dolazi do momentalnog iskrvavljenja. Naravno, za takav čin je potrebna ludačka snaga. Jer onog momenta kad vi sebi zabijete nož u stomak,
Prva stvar koju poželite jeste da ga izvadite napolje, ako ste samo 1% normalni. Ovi su bili ugljenisani, žena je ugljenisana bila, ćerka i ona. Od žene koske su i gorele, mislim koliko je to. Od kavuča samo su federi ostali. Znači, Horor. propast. I u kapeli, oni su posle bili u kapeli, ja nisam mogao da ih obučem, nisam mogao da... Da, znam. Oni su u džakovi stavljeni. Da. I sad ja pazario sam, ćerka, ova starija, garderobu za suprugu, garderobu za ženu, za ćerku. I otidnem ja gore u kapeli i čovek jedan, zamolim ga, rekao, molim te, rekao, ovu kesu stavi u ovaj beli sanduk za ćerku, ovu drugu još... Takav je običaj. Takav je običaj. Častim ga još neki dinar. Pa rekao, nema, molim te da ne staviš, ma kaže, ne brini ništa. A na nosilu, stoji nosila, čaršav pokriven, neka osoba, ja nisam ni vidio. Do ovde čaršav, sivi neki. Odavde se vidi kosa, čelo. Šta će meni da kaže taj u kapeli? Još šutne na nosilo. Vidi, kaže, za ovu budalu, kaže, ne pita niko. Koja je budala? Pa kaže, to je taj što je... Nemoj da pričaš. Kaže, to je on. Da, kaže, to je on. Zašto zaključujem da se on sklonio od požara? Znači, jer ja sam to posle video i u nalazu, obducni nalaz. Stanje njegovo i sve. Tačno se poznaje, opisuje patike, brown, crvena majica, garderoba, znači gorela bi, nagorelo bi. Ubeđeni ste da je on planirao... Kosa bi mu izgorela. Ubeđeni ste da je on planirao da zapali, da bi prikrio tragove zločina i da pobegne. Pa ga je ono nešto sprečilo, jel da? Pa tak je to njegova majka i mislila, kaže, ako je to uradio, ali bar je on pobegao. I to imam informaciju. Znate vi to? Ali nemam, to sam čuo od drugih ljudi, neka kaže, ako je uradio, bar ona je mislila da je on pobegao. Posle kad je čula da se to desilo, onda je padala tamo u frasi, šta ja znam. I ko je njega sahranio? Njegovoj porodica. Porodica. I spomet mu napravili. Jer da se samo malo Dalibor zamislio i rekao, vidi kako lepo dete ima, kako mogu tu devojčicu da ostavim bez oca? Šta će ona da jede? Pa kako su mi lepa deca iz prethodnog braka? Šta će oni da jedu? Ko će njih da izdržava? Ko će hlebom da ih hrani? Da je samo malo razmislio, samo 15 sekundi da je razmislio, on bi se zaustavio i rekao, ja moram da živim za svoju decu. Ja ne mogu da ubijam. Ja ne mogu ni da robijam. Ja moram da živim, ja moram da radim, jer ja imam za koga da živim i za koga da radim. I on bi stao, rekao bi, neka bude kako bude, život ide dalje, rešit ćemo. Pa čak i ako se ja odvojim od moje Aleksandre i ako to ne uspe, ja ću ipak s vremena na vreme odlaziti kod moje tašte. Moja tašta divno sprema torte. Pa ću obilaziti to dete. Pa ću obilaziti Aleksandru. Nesretni Žikica i njegova starija ćerka morali su da daju, znači, na analizu svoju krv, da bi se DNK analizom ustanovilo ko je koji leš. I da bi se sahrana obavila po svim propisima. Radi se uviđaj, uzima se DNK da bi se utvrdio ko je ko. To je procedura, mada se znalo ko je šta je, ali je zakonska procedura da mora da se utvrdi. I opet bi sada da dođemo na onu priču njegovog kompleksa iz detinjstva, zašto je zapostavljen. On je zapostavljen zašto? Pa eto, to mi je se žalio, znači,
i pokazivao mi slike i sve to. Međutim, šta se dešava? Zašto je bio zapostavljen? To je moj zaključak. To kad se desilo, mi njih nismo, oni se nalaze u kapeli, 18 dana nismo mogli da ih sahranimo dok se ne obavi analiza DNK na da bi se ustanovilo ko je ko. Kriminološkom institutu. Tako je. Ja imam od brata, ovaj brat od strica, pa njegova ćerka radi u bolnici na Dedinju. Institutu nešto je, ne znam. I Suza, ovom prilikom je pozdravljam, ona zamoli njenu kumu, neka doktorka, koja je poznavala te ljude na tom Nacionalnom kriminalističkom institutu, da ubrzaju stvar. Zbog sahrane. Zbog sahrane, Šta su oni njoj rekli? DNK od ubice i od oca ne slažu se. Ispada da mu on nije otac, biološki, jel da? To ste vi rekli. Tako ispada. Tako ispada. Pa normalno. Tako da. Pa... A kako je utvrđena njegova DNK? Da se radi o njemu? Uzet je bris ponovo od njegove majke. Od majke? Zato se i čekalo posle toga opet. Jer taj bris ne možeš ti za pola sata da uradiš, mora prođe 3-4 dana ili nedelju dana. A to vam je i... Znači, ja kažem... I ubica otprilike sugerirao onim fotografijama sa mature i tako dalje. Posle ja povezujem stvari da je on bio zapostavljen u odnosu na ostalu braću. I da je on to znao? Pa to mi nije rekao. To mi nije rekao, ne mogu da grešim dušu. Znači nije rekao to? Nije mi rekao, nego sam ja zaključio na osnovu stvarnih dokaza, što se može i proveri. Jer pitam vas, jako mi je bitno da li je on to znao ili nije, jer možda je njemu, ne kažem sada kap koja je prelila čašu u njegovom ludom mozgu, već neka kapisla možda u toj, kako da kažem, suludoj glavi punoj baruta bila, kada je vaša supruga njemu rekla: a zašto ti da ideš sa njom kod lekara, možda, tako je, možda ti nisi otac, recimo. Ne, gde piše da si ti otac? Da, to, pardon, pokušao sam da vas citiram, ali sam pogrešno rekao. Zakonski nije se porodila, nije ništa i otac možda bude bilo koji. I to sam sada hteo onako da prokomentarišem s vama, čisto da ako je znao, to je možda bio nokaut za njega, ili možda mu je neko i sugerisao posle ne kažem od familije ili od prijatelja. Informaciju imam da mu je kao navodno majka rekla da to nije njegovo dete. Što to možda ne verujem da je to tačno, jer rekao sam, on je dovoljno bio pametan, bar za toliko, jer poklapa se vreme... Mogo je da poveže kockice, tako je. Vreme trudnoće, ima ultrazvuk, dokaz, zna kad je bio u kontaktu s njom, zna se starost ploda, sve, znači nije on toliko glup. Ja samo mislim da je jednostavno on imao takvu prirodu, jer i prethodno delo krivično, odnosno zločin koji je počinio pokušaj ubistva, malte ne identičan. 17 puta ubosti nekog nožem je jedan, kako da kažem, sudi. Pa to je delirium, to je... Ubodeš ga 2-3 puta, 5 puta, ali 17 puta. Ma i jednom je neoprostivo. Pa dovoljno je jedan put. I jednom je neoprostivo, znači, to je suluda jedna priča, znači, mislim da je došlo do izražaja, da je njegova priroda u stvari došla do izražaja i ovog puta. Kažem... Odnosno, očigledno je voleo nasilje. Što je uradio, njemu je bilo cilj... Voleo je, znači, nožem da se osveti. Tako je. Da
osobito na suprugu, iskalio je bes, to samo oni znaju i Bog jedini znaje. Na prvom mestu izbegavajte muškarce koji su ubili svoju ženu, prethodnu, a odmah zatim izbegavajte i muškarce koji su pokušali da ubiju svoju prethodnu taštu. Jer ako su pokušali da ubiju svoju prethodnu taštu, može se lako desiti da će pokušati i da ubiju svoju buduću taštu. Malo sam došao k sebi, pa se dolazio tu narod. Dolazili iz fabrike neki predstavnici i još neki ljudi, obećavali mi kule i gradove i ne znam šta, od toga nema ništa. Znači, pomoć, evo, kako stoji. Niko, niti došao da vidi, niti da me obiđe, niti dan danas, evo, niti... I ja ipak mislim da ljudskost treba da tu bude malo Nema, gospodine. Do izražaja. Ja sam se oladio i digao sam ruke i od svega i... Ja sam čak živeo pa jedno 4-5 meseci na zgarištu. Ja sam bio prvo kod ćerke, pa vidim da smetam, da sam višak, pa sam otišao kod sestre. Pa i tamo sam vidio da smetam, da... I ja sam 4-5 meseci posle spao, znači bez prozora, bez vrata. Novembar, decembar mesec, da ne pričam. Da. Čak i tu pomoć, recimo, iz firme, nisam imao pravo. Zašto? A zašto niste imali? Sad ću vam reći zašto. Po pravilniku, to mi je rekla osoba, kadrovsko tamo, kaže, nemate pravo, kaže, jer to se nije desilo prirodnim putem. Nego je neko... Nije elementarna nepogoda ili šta ja znam. I kaže, čak i da je to, vi ne bi dobili pun iznos, nego samo 10%. Na što sam ja reagovao, ljudi, pa gde vam je humanost? Gde vam je čovečnost? Ja sam sad na ulici. Vama je neko zapalio kuću, to nema... Da, ja kažem, rekao, džabe sad vi meni da date i 100.000 evra. Vi meni ne možda vratite ćerku i ženu. Da. Ali gde je ta humanost, gde je ta čovečnost? Ljudskost. Hteo bih da vas pitam kako ćete pamtiti svoju ćerku pre svega i naravno suprugu kao nešto onako što vam je najupečatljivije u životu. Ostalo. Znate vi da ja još nisam ni svestan da mi se to dogodilo. Verujem. Znači, pamtite ih kao žive. 2 godine i jače, ja vidim neku osobu koja liči na ćerku ili na ženu. Ja rekao, eno mi žena, eno mi ćerka. Znači, ne verujete i dalje u sve ovo što se dogodilo? Vraćam se s posla. Ako su vrata izgorela, pa iz daljine izgleda da su vrata otvorena. Ja rekao, eno otvorena vrata, kući su vi moji. Jel verujete? Verujem. To sam i pretpostavljao, da ne možete da se pomerite sa činjenicom da ih nema. Odnosno, oni su u vašim mislima žive i dalje. U početku sam imao osjećaj, kako da vam objasnim, kao da se dogodilo komšiji ili ne znam kao neki film da je bio. Da. Mislim, još ja ne mogu da verujem. Čuo sam čak i priču da ste govorili jednom prijatelju da imate utisak kao da je to ružan san i da će da se probudite jednog trenutka i da shvatite da je to bio jedan užasan san. Mislim, kažem vam. Zato sam vas i pitao ovo pitanje. Mislim... Idem tako ulicom, vidim neku žensku osobu. Apsolutno vas razumijem. Kosa, original. Mislim, srce počne da upada. Kad se približi, ja vidim da nije ona. Ja dugo gledam.
za nju. Razumem vas. Mada sam bio spreman da izvršim i samoubistvo. Ne, to nemojte nikako. Suicid sam teo, verujte mi da sam ja živi mrtvak. Kad sam to rekao, znači sve sam vam rekao. Živim što moram. Što živ ne mogu da odem u grobu. Morate da živite. Žikice, znam da je teško i da ste puni emocija, ali da li bi mogli da odemo sada da mi pokažete vašu kuću koja je bila vaš porodični dom i koja će možda opet biti izgrađena od vas, ali neće biti, nažalost, onih koji ste najviše voleli. Ćerku Miljenicu i vašu suprugu. Pokazat ću vam kuću vrlo rado. Pokazat ću vam i tu što sam novu počeo i to mi je sad zadatak da je završim, da ispunim želju svoje supruge i ćerke. Pa ne marim posle da umrem. To je kuća gde su se desili vaši najlepši i najteži trenuci u životu. Nezapamćena tragedija. A ovo je kuća koju ste počeli da pravite? Ovo sam počeo novu kuću. Tu sam nameravao da napravim sprat i potkrovlje. Ovo sam nameravao ovu staru kuću da rušim, pa buldožerom da iskopam dole isto kao što sam iskopao ovde. Ovde sam imao planovi da bude kotlarnica i da drva, ugalj. A od pola kuće, više od pola na ovamo, planirao sam garažu sa ulice, tako da se uđe i to sve da bude pod jednom pločom. Pa sam i tu kad udarim ploču, da bude sve isti nivo, tu sam isto nameravao da napravim još 2 odeljenja. Znači imao sam planove, ali sve to palo u vodu. Ovde gde je ćošak, tu sam nameravao da napravim taj mali lokal, jer škola je odmah iz ove kuće. To sam sebi stavio u amanet. Znači u amanet ćerki i pokojnoj supruzi da napravite kuću. Bar će da vide, što kaže, možda oni i vidu. Da. Ali mi njih ne vidimo. Ova kuća bi trebala da bude malte ne jedan muzej, da ne kažem sada kao žrtvama Holokausta, ali kao jedna opomena, znači tom nasilju, da se jednom zaustavi nasilje nad ženama. Mislim da je dužnost i opštine Smederevo da uzne ovo sebi za obavezu, da bismo uputili javnu poruku celoj Srbiji: stop nasilju nad ženama. Žikice, ja vam se divim kao čoveku koji je pristao da uputi poruku svim devojkama i ženama u Srbiji tako što ste gostovali u našoj emisiji i ovom prilikom još jednom vam zahvaljujem. Ja se vama zahvaljujem puno, celoj ekipi. Dobrodošli i drago mi je da javnost sazna i da se ovo više ne ponovi nikad. Žikice, hoćemo li sada da obiđemo groblje? Idemo, gospodine. Nije problem. Izvolite. Dolazim ja često i održavam grob. Malo mi je lakše. Pričam sa njima, splačem se. Tako je to. Nikad to nije išlo po redosledu. Jedino što mi je krivo, suprugu sanjam redovno, ali ćerku nikako. Ne znam zbog čega. Najviše bih voleo da mi ispričaju šta je bilo, kako je bilo, šta su sve proživjeli, ali to je nemoguće. Da. To
ostaje misterija. Evo, tu smo. Stižemo pored kuće, pored večne kuće, jedne prelepe devojke koja je volela Petunije i njene majke. Eto, ništa nisu. Aleksandra i Milena. Ljudi se muče celog života da stvore, a u grob se ništa ne nosi. Evo, 2 sa 2. Bio to bogat ili siromah, svakog to čeka. Lepo ste napisali, Saki bila si anđeo i ostala si anđeo. Zato te je Bog i uzeo. Uspomenu na vas čuvat ću u svom srcu do trenutka dok ne budemo zajedno. Da. Bila je pravi anđeo. Žikice, ovo ste stvarno napisali, svaka čast. Hajdemo da posadimo cveće. Ajde, ona je volela. Devojci koja je volela Petunije, poklonimo Petunije ovog dana. Volela je Petunije. Obožavala je. Evo ti, Saki, tvoje omiljeno cveće. Ljubice, čale. Hteo bi ja jednu da prvo zasadim. Važi. Stavite u grupu. I to je to. Draga moja, evo ti poklon od mene, počivaj u miru. Anđeo lepi. Anđele lepi, poklon i za tebe i za tvoju majku. Počivajte u miru. Aleksandra 87. i Milena 60. godište. Svim devojkama neka bude ovo pouka. Odavde sa Aleksandrine večne kuće neka bude opomena, dobro birajte mladića i svog partnera sa kojim ćete započeti novi život. Jer taj život možda bude jako kratak ako izbor bude pogrešan. Ja bi se isto pridružio, jer ovo vreme je sad ludo, vreme Facebooka, interneta i ostalih društvenih mreža. Vodite računa s kim se upoznajete, raspitajte se prvo ko je, šta je. Još jednom apelujem i ja na roditelje prvo i na mlade devojke koje žele da stupe u brak. Raspitajte se vrlo dobro ko je, šta je. Mnogi skrivaju svoja lica. U početku sve je bajno i sjajno. Međutim, to se kasnije pokazuje svoje pravo lice. Ništa ne košta nikog da ode u sup, da se raspita o toj osobi. Da li ima neki dosije krivični ili nema. Svako onaj koji ima krivični dosije, to je već 50%, ako ne i više, potencijalni ubica i nasilnik u porodici. Jer to će nasilje, i da se ovo i ne doživi ovakav slučaj, nasilje će trpeti celog života. Ali ovo je katastrofa, ovo je, nema goreg, znači pamet u glavu. Ljudi, ovo nije ništa namešteno, znači ovo je surova istina i
Šta da vam kažem? Dobro otvorite oči, možda nekad đavo živi u komšiluku. Anđeli, počivajte u miru. Ova emisija je edukativnog karaktera i nema za cilj vređanje bilo koga po verskoj i rasnoj osnovi. Autori zadržavaju pravo da postupaju u skladu sa članom 82 iz Zakona o javnom informisanju i medijima. Svi osumnjičeni imaju pravo na prezumpciju nevinosti dok se ne dokaže njihova krivica pred zakonom.